sada počinjemo sa preslušavanjem takmičara koje iz kategorije petlića. Prvi takmičar koji će nam se predstaviti na 15. festivalu je Andrija Miloradović, koji dolazi iz sela Vitance, opština Despotovac. Inače, Andrija je rođen 6. novembra 2005. godine, svira nam pesmu U livadi pod jasenom i Jaseničko kolo. A neka se pripremi Luka Mijajlović, koji će svirati posle Andrije. Andrija, ostani na pozornici da čujemo mišljenje žirija i da ti uručimo zahvalnicu za učešće na festivalu. Ti bi bilo se malo trebna, a? Da? Možeš ti bolje, ali dobro, sad i prvi sam svirao i to moramo da uzmemo obzir. Ali dobro, za početak, solidno, a tako? Ja ću samo da dodam, ti si muzikalan baš, to se čuje, ritmika, metrika, sve super, samo malo si imao tremu, jer možda malo više se vežba, da? Samo na to. Za svoje godine, Andrija, super si bio, samo nastoje da vežbaš, vidim da imaš smisla za stil, za frizuru, sigurno igraš futbol. Bravo, samo nastavi da veruješ harmoniju i sve će biti super. Evo, lepo je, na tvoje godine super, samo vežba, odlično, bit će bolje.
Hvala Andrije još jednom i evo uručujemo ti zahvalnicu za učešće. Ovo je Luka Mijailović. On je rođen 2. oktobra 2006. godine, a živi u Šarcu kod Paraćina. Slušamo Moravac, Kolo i Užičko kolo. Posle njega da se pripremi Lazar Mijailović. Samo nastavi da vežbaš, mnogo si lep dečak, muzikalan si, samo napredi. Leto je, pa si malo išao i na bazene, igrao se, pa si manje važno. Ali super, imaš talent i samo nastavi da vežbaš, radi vredno i sve će doći na svoje. Čao, čao, samo nastavi vežbanje, da lepo ćeš da vežbaš. Evo i zahvalnice za Luku. Hvala. Slušamo Lazara Mijailovića. On je rođen 22. septembra 2005. godine. Iz Šavca je kod Paraćina. A da se pripremi Stefan Lazarević, koji će svirati posle njega. Izvoli. Lazar Mijailović svira nam dve kompozicije, Jutros mi je ruža procvetala i Lazino kolo.
zamisliš kako je bilo? Jesi mogao bolje? Mogu si. Dobro, nije loše, malo si imao veštice, ali na suštini nije loše. Hvala. Lazare, nešto si malo mekano počeo, pa onako malo, ali posle muški, jel da? Bravo, bravo, samo nastavi tako. Vidi se da možeš mnogo bolje, ali vremenom si na ovoj drugoj stvari pokazao stvarno koliko vrediš i samo nastavi da vežbaš, treme malo učinila svoje, sledeći put svaki će biti sve bolji bolje. Svaka čast. Čestitam. Na tvoje godine je perfektno. Super, nastavi se. Evo i zahvalnice za Lazara. Hvala Lazare. Slušamo Stefana Lazarevića iz Šavca kod Paraćina. On je rođen 5. septembra 2006. godine. Takođe će nam izvesti dve kompozicije, Staru Vlajnu i Ruse kose. Posle Stefana na redu je Lazar Stanojević. Basovima prva dva dana. Znaš ti pogreši, a? Nisi osetio. Onda kaže nastavniku da ti pokaže lepo basove, nisi dobro svirao srcima. Inače ovako soli. Pozdrav da? Stefane, ti si za Staru Vlajnu zaboravio da odsviraš kraj. Jer jesi? A nisi. A tako? Dakle, može i tako, kaže gospodin Aca. Bravo, lepo si svirao, samo nastavi da vežbaš malo više, važi? Važi. Ja imam samo zamerku za te basove na početku i ovako si svirao jako čuresto, samo malo još dosiguraš, ali imaš dobru ruku i samo nastavi da radiš. Bravo, muški, samo nastavi. Thank you.
Evo i poslednjeg takmičara u kategoriji petlića, a to je Lazar Stanojević. On je iz Padinske skele iz Beograda. Rođen je 2. decembra 2006. godine. Lazar će nam izvesti traktorsko i lipovačko kolo. Ima si male veštice, pa da? Dobro, mala trenica. Ovako, sa ovom malom harmonikom, ali si možda nađeš tek malo veće harmonike, a? Još bi bolje bio, pa da? Dobro, sunce. Lepo je bilo. Lazare, lepo si svirao. Super si svirao, nastavi tako tatinim stopama. Ona mala greškica, to je verovatno zato što si imao tremu, ali tako? Malo, malo, da. Nastavi tako, odlično sviraš. I ja isto mogu da se složim sa njima, da si odlično svirao. Te male greškice, ali to je sve stvar radnog staža, sve će doći vremena. Samo nastavi na odlično. To je to. Kako bi rekli, da tebe rasturaš. I da se uruči jedna zahvalnica Lazaru.
A mi sada prelazimo na kategoriju pionira. U ovoj kategoriji ima 7 takmičara, oni će odsvirati svako po 3 kompozicije. I prvi je na redu Dejan Matein. On nam dolazi iz Rumunije, rođen je 2003. godine. Slušamo 3 kompozicije, kao što rekao, to je Što ti je stano mori, Jagodinka kolo i Ćelino kolo. Posle Dejana na redu je Mario Milenković.